Ćao, ovo je Savina Svaštara. Ćao, ovo je Savina Svaštara. Danas radimo petit challenge. Vi sigurno volite challenge. A danas ćemo raditi petit. Ponovo. Ćao, ovo je Savina Svaštara. Danas vi sigurno volite challenge. Pa zato radimo petit challenge. Ćao, ovo je Savina Svaštara. Vi sigurno volite challenge, pa zato danas radimo petit challenge. Mi tako. Sad bo... Ćao, ovo je Savina Svaštara. Vi sigurno volite challenge, pa zato danas radimo petit challenge. Evo, sad možete bolje da vidite keks. Evo, ovde sam pripremio sat, hajde da krenem. Kako nisam uspeo? Evo, kao što ste videli, nisam uspeo. Ali neće biti drugog pokušaja. Pišite, lajkujte, subscribeujte. Ćao! Beži, bre. Gotovo snimanje. Gotov pet.